Nije meni frka zbog mene, nego zbog dede. Alo. Dobar dan, ovde Nikola iz NLB Komercijalne banke. Kako ste danas? Odlično. Što me pitate to? Da li ste znali da Možete da podignete penziju dan ranije na bankomatu? A što mi je to bitno kad mi ne treba novac? Zašto ne treba? Hvala vam puno. A da li postoji neko mlađi koji može to da vam pomogne? Hvala, prijatno. Halo, bako. Da li to može da vam pomogne neko ko vas je vodio na pecanje kad je bio mali i ko vam je stalno mrsio štapove? I ja... Halo, baba. Molim. Mateja, što mi spusti tako slušalicu malo pre? A ti to mene zezaš? Jesi znao? Još mi poznat glas, jeli, nijeli. Deda, ti si mene učio da pecam kad sam bila mala, sada ja hoću tebi da pomognem. I da ti ja lepo objasnim kako penziju da podigneš ranije, ali eto, ti si već sve znala. Lepo, dušo moja što se javila. Važi, čujemo se. Baš smo sretni. Jel da? Baš smo sretni. Važi, ajde. Ćao. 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 Top, hvala Bogu. Kako? Ja, on je prekinuo.